Šta se dešava sa Partizanom? No, ništa, ovo je realnost trenutno fudbalskog kluba Partizan i naše ekipe. Danas su oni pokušavali onoliko koliko su mogli. U jednom trenutku smo imali možda da rešimo utakmicu, nismo rešili, a i posle smo mogli da izgubimo i ovaj jedan bod. Tako da je ovo realnost trenutno fudbalskog kluba Partizan. Golman Popović je ušao pre svih onako prilično ljut sa rečenicom šta se dešava, zašto se povlačimo 17. utakmicu za redom. Jel delite to mišljenje? Golman Aleksandar Popović. On je rekao to. O, dobro, pitajte ga zašto je rekao to. Dobro. Ako je to rekao, to je njegova sramota. Ako je to rekao. Znači, ako su bili do sada zajedno, treba da budu i naravno ponovo zajedno. Ako je on to rekao, to je njegova sramota. Ja nikad ne kritikujem igrača, ali ako vi kažete da je to rekao, ja vam verujem, to je njegova sramota. Da li da pričamo kratko, odnosno da nam kratko najavite derbi u petak ili ne? No ne, to ima još 4 dana pa ćemo vidjeti šta će biti. Hvala lepo, Gordane. Pitala sam vas pred početak da li može Radnički da iskoristi ovaj onako nepovoljan trenutak za Partizan i evo odgovora, ja mislim. Da. Osvojili smo bod, mislim, sasvim zasluženo po prikazanom na terenu. Znali smo da je Partizan u problemu i gledali smo da kroz neki naš model igre i kroz neke mehanizme koje primenjujemo u igri da dođemo do pozitivnog rezultata. Mislim da u odnosu na sve prikazano da smo možda čak i bili bliže pobedi. Meni je samo žao što danas nije bilo publike, nije bilo pre svega naših crvenih đavola koji bi pozdravili ove momke i ovaj bod negde posvećujem njima, jer su oni to stvarno zaslužili godinama unazad, nas bodre, tako da zbog njih mi je to žao što nisu bili prisutni na današnjoj utakmici. Hvala vam puno. Hvala vama.